Dečko, devojke, razmislite, to me je Toma pitao na sastanku. Nisi nam rekla to. E pa sad vam kažem, Knopa. A gde ćete ići? Pa ne znam, nije mi rekao. Samo mi je rekao da se lepo obučem. Maskota, jel ti to prisluškuješ? Zatvori uši. U redu, devojke, hajde, nemamo vremena, treba da treniramo. Da, da, maskota, još 2 minuta. Ukratko, devojke, moram danas da se lepo obučem. Zato bi trebalo da mi pomognete u izboru odeće. Da, definitivno treba da se bolje obučeš na sastanku sa Tomom nego sa Smajlom. Kako veze Smajl ima sa tim? Baš tako, šta? Smajl, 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 smajl. To je to, devojke, dosta ovom Smajlu. Možda ćemo se Toma i ja danas čak i poljubiti. Dijana, dobro, poljubit ćeš Tomu, hajde sada da treniramo. Čuješ li to? To je gladni slon koji traži da se nahrani. A ovo je lav sa povređenom šapom. Spašavam životinje svaki dan i potrebna mi je vaša pomoć. Vratimo ove životinje u vrhunsku formu i izgradimo domove za svaku od njih. Preuzmite našu igricu sada, naši prijatelji životinje vas čekaju. Pa, devojke, nisam razumela, zašto sedite? Ustanite, imamo voz. Da, zdravo, trener Rebi. Već počinjemo sa treningom. Trener Rebi, ovo je već 10. put da pokušavamo da počnemo, ali nikako. Devojke, hajde, danas moramo opasno da treniramo. Idemo, počinjemo. 1, 2, 3. P-O-P-E-D-A, pobeda! Zečice su najbolje! Još jednom, devojke, 1, 2, 3. P-O-B-E-D-A, pobeda! Zečice su najbolje! Dima, šta nije u redu s tobom? Imam nekih problema. Kakvih problema? Muških. Opet brineš zbog kostija, ali imaš mene ovde. Devojke, baš kakav. Hvala. Donđavala, ona je sve vreme sa Dimom. Nije me briga, muka mi je o tome. Devojke, približite se, imam novosti. Šta? Uglavnom, Dijana ide na sastanak sa Tomom i... I šta sad, treba da budemo srećni zbog nje. To znači da je Smajl definitivno slobodan i da imam priliku da mu priđem. Zamisli. A šta hoćeš da uradimo? Da nam bude drago. Super, mi smo bez momaka i imaš šansu. Ćao, Karina. Ćao, ta vest nije dobra za nas. Ti ćeš se zaključiti za Smajla, šta je sa nama? Ostaćemo same. Ćao, Gigi, Patrik. Ej, brosti. Ej. Znao, Julija, reci nam, gde si bila? Pa, Gigi, bila sam u šopingu i kupila sam mini suknjicu. Jako lepa. Julija, šta to znači da si kupila suknju? Dogovorila smo se da budem u pantalonama. Gigi, ti idi u pantalonama, moja devojka će ići u lepoj suknji. Gigi, šta, Patriče? Ali dolazila si u šorcevima. Patriče, ovo je škola. Ali moraš pobediti Juliju. Okej, Patriče, imam te. Zdravo, narod, imam odličnu vest za vas. Otvaram svoju školu plesa. Prva lekcija je besplatna, ko želi? O, Dima, idemo, opustit ćeš se i zaboraviti na kostio, razumeš li? Zaboravljaš da sam ja dečko, ples i nije moja stvar. Ići ćemo. Odlično, ko još želi? Prva lekcija je besplatna. Okej, upiši i mene. Dakle, već 3. Ko još želi? Hajde, hajde. Rajne, koji plesovi? Hip hop, kretat ćeš se bolje od bilo koga. Patrik i ja idemo. Predivno. Devojke, idemo na ples. Ovo je hip hop, a ne navijanje. Nešto drugačije. Ne, ja sam sada zauzeta. Smajl je konačno slobodan. Ja ću ići, možda se Rajan i ja smuvamo. I meni se svidao Rajan zapravo. Julija, pozivam te na ples. Ej, šta je to bilo? Bravasti, bravasti, smiri se. On je samo plesač. Zamolio me da pleše. Ako opet uradiš to, ti više nikad nećeš moći na ples. Bravasti, zašto? To je samo hip hop. Upravo sam video kakav hip hop. Pa, duša, snalaziš li se bez mene? Da, ali jako teško zapravo. Julija, žao mi je što imaš tako retardiranog dečka. Ples bi bio tako dobar za tebe. Šta si rekao, sviđa mi se moja Julija i bez plesa. Ne želim da se raspravljam. Pa, devojke, da li vi želite na ples? Ne. Ne. U redu. A iz pica, šta vi mislite o plesovima? Ja sam za, ali imam jako ljubomornog dečka, pa... To nije istina. Idi. Stvarno? Da, idi. Okej, hvala. Predomislio sam se... Znala sam. Sa vama je sve jasno, nepopravljivi ste. Napravite moju omiljenu picu. Dobro, idemo na tome. A šta, ko je sa Dijanom? Dijan je na treningu sam, je. Hej, devojke, gde idete? Nije bitno. Donđavola. Vidi, moram da idem, želim da budem sam. Dima, šta to znači? Šta se desi? Zovi me kasnije. Kasnije? Šta to znači? Jesi prestao da me voliš? Pa dešava se, Dima se često zaljubi, onda jednostavno... Slušaj, Pinky, ovo nije tvoja stvar.
dragi dnevniče, danas imam sastanak sa Tomom i verovatno će biti prvi poljubac sa njim. Divno. Pa, Dijana, pokaži nam svoju odeću. Devojke, ocenite kako izgledam danas. Wow, cool. Devojke, ali ne znam koje cipele da obujem, roze ili ove pufnaste? Nosi ih sa ovima, sigurno sam da se to mi dopasti. Glavna stvar je da Smile ne vidi ovaj date. Mary, kako će Smile znati ako ode u restoran? Objasni mi. Ok, devojke, potpuno vam verujem. Tako da nosim ove cipele sa pufnicom i krećem. Pa, momci, izgledam li dobro? Večeras idem na sastanak sa Dijanom i ne možete da zamislite koliko sam potrošio. Nismo zainteresovani, zar ne, Smiley? Ne baš. Zašto si takav? Budi srećan zbog svog brata, idem na sastanak. A ti nađi sebi drugu devojku. A druge devojke rastu kao pečurke? Roman, nemamo čemu da pričam, on je samo izdajnik, izdajnik. Zovi me kako hoćeš, izdajnik ili ne, ja sam najsrećniji čovek ovde. Smile, smiri se. Opušteno, njegova sreća neće dugo trajati. Devojke, šta smirate? Ostavi nas na miru. Ide kod svog dime. Imamo važnije stvari da uradimo. Idete li kod košarkaša? Kod košarkaša. Alexa će da razgovara sa Tomom, tako da idi odavde. Ba, srećno, ako Dijana sazna, nadrljale ste. Dosadno je. Pa, momci, devojke su došle, vi kažete da ne rastu kao pečurke. Zdravo, devojke. Tamo imate dva momka, Smajlija i Romeo. Čekaj, Tomo, nismo došli ni kod Smajla, ni kod Romeo, došli smo kod tebe. Alexa želi da razgovara sa tobom. O čemu? Jer malo sam zauzet, imam devojku, idem na sastanak, a tamo imate dva slobodna momka i možete da pričate sa njima. Pa, futbalerke, imamo pravilo, kod nas nema devojaka jer je ovo muška soba. I nema dečaka kod devojaka. Kome si ti potreban? Sviđa mi se Toma. A meni se sviđa Romeo. Romeo kasnije, sada Toma. Gde idemo? Kod Tome, moramo ga zaustaviti. Neće biti nikakvog dejta. Smile, šta nameravaš? Već sam uplašen. Osvetit ću se. Smile, veruj mi, ne vredi. To je to, moj šlem si ja. Zar nisi umoran od zamehivanja tim mačem? Ja ću se baviti mačevanjem u školi. Ukratko, momci, ove lude devojke su provalile u našu kuću. Načuli smo glasine da želite da dođete u školu. Ne treba nam neko poput vas u školi. Zdravo, pacovi, nisam vas vidio dugo vremena i niste nam nedostajale. Ko ste vi? Da, ko ste vi? Oh, pacovi. Ja sam desna ruka gospodina Majka i odlučujem ko će da uči našoj školi, a ko ne. Razumete? Ko vam je uopšte rekao da idete u školu? E, pa dobili smo pismo u kojem je pisalo da smo prihvaćeni. Idemo u školu sa navijačicama, zečicama. Pa, u ovoj školi ću imati tim navijača. Zebri. Pacovi, zar ne želite da budete u mom timu? Šta? Navijačice, molim. Navijačice, zečice ne odlučuju ništa jer mi odlučujemo i nećete učiti u našoj školi, jasno? Šta to znači, ne idemo u školu? Zak, smiri se. Jano, Ljalja, oni su prihvaćeni, pa tako da pomirite se sa tim. Sađujete sa tim, sada je vreme da odete. Ne, Zalina, pokaži nam pismo direktora. Mogu namirisati laž ovde, najverovatnije je pismo lažno. Ne volim ove devojke. Vi ste lažne, a pismo je stvarno, okej? Gde je pismo? Moramo to pokazati. Nećemo im ništa pokazivati. A sada, pacovi, izađite iz naše kuće i ne želimo da vas vidimo dok ne počne škola, jel jasno? Probajte biti normalne. Slušaj, Bucko, jako me nerviraš. Jesi li odlučila da povrdiš moju kosću samo preko mene? Ljalja, bolje da odamo. Hajde, idemo. Pusti me, Jano. Slušajte me, bando bledolikih, čim pređete prag naše škole, znate li šta će da se dogodi, jeli? A onda ćemo kontaktirati službu za hvatanje zombija. Da li su ozbiljne? Zalina, smiri se, mi ćemo ići u školu i ti ćeš ići, sve će biti u redu. Zašto su uopšte došle ovde? Moramo da kažemo devojkama. A zbog čega su bile tako besne, čak sam i ja bio malo uplašen. Ti si možda uplašen, ali naše devojke su neustrašive. Evo ih, došle su i pokvarile mi raspoloženje. A šta ako ne budemo primljeni? Samo kupi još dobrog pudera za lice da ne budemo kao zombi. Dobro, kupit ćemo. U redu, momci, doćemo u školu i postavite ih sve na svoja mesta. Kazat ćemo im koliko smo cool. Svi će nas se plašiti. Pobedimo ih! Pobedimo ih! Da, mi smo najjači! Dina, čisto je, hajde prođi kroz dnevnu sobu. Devojke, požurite, gospodin Mike ne sme da me vidi. O, devojke, pa gde idete? Mi smo pošli na terasu, da se malo osvežimo. A mi smo sa njom? Da.
Aha, a Dijana, zbog čega si tako sređena za terasu? Pa, zapravo, jako sam lepo raspoložena, pa sam želela da se sredim. Da, kad su navijačice dobro raspoložene, uvijek se dotaraju. Da, Dijana je super raspoložena, a mi smo loše. Užasno smo. Devojke, li govorite istinu? Učitelju, majko, ostaćemo ovdje na terasi i vratiti se, i to je to. U redu, imate 10 minuta, proverit ću. Hvala, učitelju, majko. Devojke, vidjela sam da ste negde otišle. Majk. Ebi. Majk, gde su devojke otišle? Gde će? Otišle su na terasu. Šta? Dijana se sredila, ne ide na terasu. Ebi, Dijana je samo dobro raspoložena pa se obukla, a i nisam te video ceo dan. Majk, samo sam zabrinuta da nisu negde otišle. Znaš da je zabranjeno napuštati teritoriju seoske kuće? U redu, Ebi, hajde, napravit ću ti topli kakao. Tek što sam ih sreo i izašle su na terasu, vratit će se. Majk, jesi siguran? Da, će biti ja okay. Sam, ne brini. Smile, ovo je jako loša ideja. Ovo je dobra ideja, definitivno neće imati dobar sastanak. Pa, Dijana, srećno. Ok, devojke, znate plan. Sakrivajte me kod majka. Ti si tako lepa. Hvala, Tomo. Ok, hajde, idemo brzo jer će gospodin majk izaći. Tako sam srećna zbog njih. I ja isto. Ne laži, Knapa, ljubomorna si. Ne. Pa, goluba, videte li na sastanak? Pa neće ga biti. O, Bože. Bože. Tomo, šta je rekao? Čekaj. Pa, evo iznenađenja. Smile, ti si kreten. Je li ovo bila tvoja osveta? Sam napred na sastanak. Prokletstvo, Smile, ti si... Dijana, to... Smile, to je užasno. Devojke, devojke. Dijana, pokazat ću mu sada, ne brini. Devojke, molim vas, idemo u kuću. Hajde. Bože, važnije da vas molim majke ne vidi. Devojke, ja sam u šoku. Znala sam da će ovako biti od samog početka. Nije moglo dobro da se završi. Pa ova situacija sa Smajlom je luda. Odmah ću zvati gospodina majka i žaliti se. I šta? I šta dalje, Mary? Šta će reći Dijani jer je lagala? Devojke, Smajl će nastaviti. Neće sigurno ostati na ovome. Ovo je stvarno strašno. Neće da prihvati. Bilo šta, ali ovo nisam očekivala od Smajla. O, devojke, već ste ovde. Majk nije lagao. Bile ste na terasi? Da, treneru Ebi, idemo na spavanje. Sve je u redu. Da, vidite, već smo u našoj sobi. O, moji zečići, kakve uzorne devojke. Sutra ujutru imamo trening, tako da nemojte kasniti. Lako noć. Lako noć, treneru Ebi. Dakle, devojke, idem da se presvučem. Toma će se sad osvetiti Smajlu 100%. Društvo, lajkujte video, pretplatite se na kanal, pritisnite zvonce i čekajte nove cool epizode. A do tada vidimo se i ćao! Mora da imam takav nerad upravo sada. Da, ovo je užasno. Ukratko, momci, imamo zadatke. Ove lude devojke su prevalile u našu kuću. Slušajte, načeli smo da... Šta se ona... To znači da nećemo ići u školu? Zak, smirice, ljalja, jana, pa... Tomo, šta je rekao? Stani. Jedan, dva, tri. Ne, sačekaj. Devojke, jeste li čule? Imam neke vesti za vas. Šta? Au! Ćao, Gigi i Patrik. Ćao. Ćao. Gigi, bila sam u šopingu i kupila sam mini suknju. Jako je lepa. Julija, šta to znači da si kupila suknju? Dogovorila smo se da ćemo biti u pantalonu. Gigi! Šta, Patriče? Mora pobediti. Moraš pobediti.